svima, vi gledate moj novi video. Danas ćemo praviti ukrase za jelku. Prvo će nam trebati žica, penasti šljokičasti papir, ovo za držač da se drži na jelku. I sad ćemo to počnemo. Prvo nam treba ovakav papir. I trebamo da ga složimo ovako, na pola. I onda trebamo da uzmemo i crveni i da ga isto ovako složimo. I da trebamo da uzmemo lepak. Tu trebamo i kružići, sad ćemo da lepak stavljamo na njih. Sad ću... Sad smo već... Ja... Mama! Zalepilo mi se. Ja. Sad trebamo ovako da ga zalepimo. Ja. Evo sad sam već ovaj zalepila. I sad ćemo to uzmemo crveni. Prvo trebamo da uzmemo lepak. Ovako. Ja brzo trebamo da nalepimo crveni. Ovako. I sad će nam trebati srebrni. I sad treba nam srebrni. Sad ćemo da zalepimo ovako. I sad ćemo da završimo ovu kuliću i stavit ćemo... I sad ćemo da lepimo ovo, samo prvo trebamo da zalepimo ovakve žice. Gledajte šta smo sad već uradili i sad ćemo ovo držač da zalepimo ovako. I evo naša kugla. Evo gledajte, još ćemo da radimo srce, jelku i zvezdu. Sad ću vam pokazati kako sam napravila ukrase. Evo je prvo ovako zvezda. Ovakav krug, srce i jelka. Ona naravno ima i mašnicu. I pratite moj kanal, ćemo praviti još mnogo ukrasa za jelku i za novu godinu. Ćao svima!